U okviru predizborne kampanje aktivisti Srpske napredne stranke na čelu sa predsednikom gradskog odbora u Jagodini Nikolom Radosavljevićem obišli su nekoliko lokacija u gradu. Nalazimo se u naselju Kolonija Đurđevo Brdo, to je jedno od najvećih naselja u opštini Jagodina, pa da pogledamo šta smo tamo zabeležili. Jeste zadovoljni vi radom predsednika Aleksandra Vučića? 1000%. Ne 100, na 1000%. Desetku ima, punu desetku. I ja bih ga izglasao doživot. Kao što je Tito bio dovoljan, da bude Vučić doživot. Svaka čast što je uradio za nas. Recite mi, da li ste zadovoljni ovim merama koje su preduzete tokom koronavirusa i da li ste zadovoljni pomoću ovom koje je dobijeno od predsednika Vučića u iznosu od 100 evra? Jeste, jeste. I od 4000 i od 100 evra. To je puno dobro za nas, penzionere pogotovo. Dobro. Šta poručujete predsedniku Vučiću? Puno zdravlja i samo napred, nema nazad. Ogromna podrška predsedniku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci stiže iz sela Majur. Ovo selo je takođe jedno od većih sela u Jagodinskoj opštini i njega su takođe obišli aktivisti i rukovodstvo Srpske napredne stranke u Jagodini. Kako ste zadovoljni radom predsednika Aleksandra Vučića? Super! Zadovoljan sam sve. Sad će da vidimo. Ja mislim da će da pobedimo i da budemo, što kaže, živela Jugosrbija. A kažite mi, ste zadovoljni ovim merama vlade Republike Srbije oko korone i ova pomoć što je bila 100 evra? Pa jes. Jes, da vam kažem, i to super. 100 evra što su nam dali i oni 4000 što smo dobili. Ja super. Pošto imam malu penziju, ja sam zadovoljan. Jes, jes. Veoma zadovoljno. Zašto? Pa zbog toga što je sve preokrenuo, preuredio, obnovio Srbiju. Do sada nismo imali takvog predsednika. A jeste zadovoljni ovim merama i posle korone, ova pomoć od 100 evra? Kako da ne. Koliko vam je to pomoglo? Pa, dosta. Ja sam penzioner, mala penzija. To mi je pomoglo, platim troškove, neke lekove, tako i. I dakle, očekujemo naravno da penzije budu još veće, tako? Hvala Bogu, sigurno. I obećao je predsednik Vučić, svaka mu čast, hvala mu na svemu. Zahvaljujem svima moje porodice i sve i tako. Hvala. Zadovoljan sam. Ste zadovoljni radom predsednika Aleksandra Vučića? Kako da ne. Sigurno da je dobar i za sada nema boljeg koji može da ovu državu digne na noge gore. Aktivisti Srpske napredne stranke obišli su i meštane sela Dragosvet. I u ovom selu naišli su na izuzetan prijem kod meštana koji daju punu podršku predsedniku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Da li ste zadovoljni politikom predsednika Aleksandra Vučića? Jesam, 100%. I uvek. Uvek. Zašto? Pa zato što je sve u redu, potpuno napređujemo, radimo, svi smo zadovoljni. Bolje nema, ne postoji za mene, a sad ne znam drugi. I tako. Jeste zadovoljni s ovom pomoću što ste dobili 100 evra? Jesmo, jesmo. Taman posla. Jer vam to znači? Ma, mnogo znači. Pogotovo mi s malim penzijama. To je nam pomoglo da preživimo. Da li ste zadovoljni politikom predsednika Aleksandra Vučića? Jesam. Samo napred, tako treba, za našu decu. A zbog čega ste zadovoljni? Čime ste zadovoljni? Zadovoljna sam zato što mlad svet se pridružuje njegovoj politici i za dobrobit srpskog naroda, Srbije, zemlje, za naprednicu. Da idemo napred, da se otvaramo prema svetu, bolje nam je politika spoljašna, dobra nam je unutrašnja politika. Mora da ga podržimo zbog dece. Naravno da sam zadovoljna. Ja sam majka troje dece, još uvek niko ovako nam nije pomogao što je i on nama to učinio. Imamo sve. Znači, to je najbitnije. Da li to znači da predsednik i brine za našu decu? Naravno da brine, naravno. Nijedan do sad nije tako brinuo kao što brine i on. Znači, to smo mnogo zahvalni. Evo i moja tri deteta i ja i moja cijela porodica, što se toga tiče, jesmo. E, Vučiću, svaka ti časinko, najbolji si. Ovi što te vređaju, ne može da ti ništa, svi smo u sebe. Svi smo za naprednu stranku. Bravo. I svi te volimo. Bravo. Šta mislite o radu predsednika Aleksandra Vučića, da li ste zadovoljni? Izuzetno zadovoljan i samo neka nastavi tako. Da li ste zadovoljni radom predsednika Aleksandra Vučića? Jesam, jesam, jako. Dobili smo po 100
evra, dobili smo pre 5.000, sada je 4.000, veliko mu hvala. Aktivisti Srpske napredne stranke iz Jagodine obišli su i selo Bunar i u ovom selu naišli su na ogromnu podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Kako ocenjujete rad predsjednika Aleksandra Vučića? Super. Nemam šta da diskutiram. To je legenda. Nad legendu i nema šta da se priča. Još drugo nešto ako me pitate da vam kažem. Da li ste zadovoljni s ovom pomoći od 100 evra? Sasvim normalno. Sasvim pametno. Sasvim kulturno. Nema šta više da se priča, jer je čovjek što je postigao najveći vrhunac. Da li ste zadovoljni politikom predsjednika Aleksandra Vučića i zbog čega? Pa zbog mnogo čega, zbog svega, da ne ulazim u te politike, šta je napravio, šta se otvara, šta se još napravi i otvori i tako dalje. Znači, mnogo je bolje nego što je bilo. Bilo je pre, ali ne ovoliko kao sada. Ste zadovoljni ovom pomoću od države? Jesam. Dobrodošla? Dobrodošla, kako ne. Da li ste zadovoljni radom predsjednika Aleksandra Vučića i zbog čega? Jesmo, sve lijepo. Nemamo šta da pričamo loše, ništa. Je vam značila ova pomoć od 100 evra? Jeste, mnogo znači, hvala mu puno. Na republičkim izborima lista Srpske napredne stranke je pod rednim brojem 1 i nosi naziv Aleksandar Vučić za našu decu. Na lokalnim izborima u Jagodini Srpska napredna stranka se nalazi u koaliciji. Na listi je koja nosi naziv Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka.